Filip car nastavio je da ide od zadrugarke do zadrugarke kako bi im skretao pažnju na njihovo ponašanje, pa je sljedeća bila Maja Marinković koju je uhvatio da odmerava Milana Jankovića čorbu. Pitam te šta radim loše, rekla je Maja. Odvratno se ponašaš dok je Janjuš u zatvoru, opuštenija si, ali znaš šta radiš, rekao je car. A šta treba da budem smorena, šta radim brate, ti si pijan kao letva, odbrusila je Maja. Gledaš tamo u čorbu, zamisli da dovedeš mene u situaciju da mene Janjuš pita, nastavio je Filip. Ja volim Janjuša i kraj priče, pravdala se Maja. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.